Io došli smo do posljednjeg videa ovog mjeseca. Moram se konsultati nešto sa vama. S obzirom da je avgust dosta mrtav mjesec i vjerovatno će većina vas biti negdje na moru ili na odmoru ili ćete jednostavno na raspustu ste i nećete baš toliko sjediti za kompjuterom, da li želite da u avgustu radim videe svaki dan ili da neku premetačinu napravimo? I ja ću biti na moru u avgustu najverovatnije i ne znam, zavisi od vas. Ako hoćete da u avgustu radim video svaki dan, lajkujte ovaj video, pa ćemo da vidimo. Nešto sam htjela da vam još kažem. Da, evo, spremam se, gledam Zojalu, čekam da mama pomeri neke dugmiće na nekim suknjama. Idem na finale Elite Model Look, odnosno danas je snimanje. Devojke će nositi u jednom izlasku moje suknje, u drugom će, mislim, nositi Biljanine haljine. Tako da idem sada tamo, u 12, ja sam tamo sada 11 i 10. Ne znam ni kad će početi snimanje, niti bilo šta, ali izveštavar će vas sve odane da vidite šta se to dešava. I to je to za sada. Vidimo se kasnije. Prvo sam vidjela da sam odavno prešišala, mislim odavno, juče sam tijeku prešišala 21.000 subscribera i da vas ima 21.100 i nešto na YouTube-u. Ja nemam reči, vi ste najbolji na svijetu, odakle iskačete više. YouTube je nekako postao meni bar lično zanimljiviji od bloga. I ne znam iz kog razloga je blog, i dalje jako volim da blogujem, i dalje me to jako čini srećnom, ali YouTube je nešto što mi je stvarno onako... Da, to mi je novo, pa onako, ipak blogujem već 3,5 godine, pa kao ajde. A ovo mi je nekako, tako mi je selo, ne mogu da vam opišem. Jako sam srećna što gledate moje videe, što ih pratite, što ste tu sa mnom iz dana u dan, što na neki način prolazite većinu mog života sa mnom. I jako mi je drago što ste tu i volim vas jako puno. Mua! Tebi fale, znači tebi 38. Emily, je li tu? Ja sam. Dole to. Molim! Ja sam se mislila da si imala brata na dvoru. Kog brata? Neki što si jeli pizzu iza tebe. A, pa kao čovjek žvaće ko lud. Zašto ti ne gledaš moje videe, jeli? Ej, on to našao, ko je to njemu rekao? Ne, čovjek sedi sto do nas, on je progutao dve pice. Da. Da. Eto, ljudi se bune što ih prozivam u videima. Šalim se, nisam nikog prozivala, to ne vidio kad sam sedala Milica i ja u pizza baru kad je dečko jeo s prvim ustima. Idemo da nađemo studio da vidimo gde je. Format, šta ne, i crno gore, kao što vas kao. Ne, mora tako, da se nemam, to je njegov... Da, odnosno. Što je kod vas ima? Ikada pitali gde se snimaju Pinkove emisije? Evo, ovo je odgovor. Da, zato, evo nikad to. Decko. Si mazila. Beže, beže ljudi. Da, sigurno. Znači, Nina, drugarica moja, sinoć, krenula nešto, ne snimamo se, sinoć, znači bilo na večeri, i ona krenula nešto kao, twerk that ass, i krenula se, aj sad to sve ponovi na kameri. Zorana gledaju me ljudi, ja rekao, pre minut te nisu gledali. Ali da, ali jebite, za svoje oči. A pa. Probi, imamo da vidimo što se tamo dešava. Da. Prvi izlaz nosim moje suknjice. Olja, mahni ljudima.
Počinje snimanje. A, evo nam ga i lift. Top. S obzirom da se moje dvije drugarice sprdaju sa mnom i ne znaju gde ima lift u Šimanovcima, evo devojke, Studio 3, uđete unutra i sa vaše desne strane se nalazi lift. Glupe ste. Ne, samo vi, samo vi. Užasno ste glupe, ali volim vas. Ti se preslače između prvog i drugog oblačenja, pa onda ima drugo i treće. Ja sedim na podu i ponim telefona, naravno. I evo, privodimo kraju snimanje. Ostao je još samo jedan izlaz. Devojke sad nose biljanine haljine. Našla sam dve koje ću da fotkam, ludački izgledaju. Eno je jedna ljubičasta i druga je koralna. Nije nebitno, vidjet ću tu nekih od narednih postova. Sanja me zvala da idem na hot mess, tako da ću najverovatnije da kad se ovo završi da idem tamo. Napijela sam se neke vode, osjećam da ću eksplodirati. Mahni ljudima. Hello. Ćao svima. Ćao svima. I prvi put u životu da je pobedila neka devojka koja se meni svidjela i za koju sam ja navijela od samog starta. Neću da vam kažem koje, gledajte utorak. Ja idem na hot mess da se nađem sa Sanjom, ali mi se sve čini da sam promašila put. Nisam dobra. Da, idem na hot mess da se nađem sa Sanjom. I poslije ću da vidim šta ću i kako ću. Jako je vruće, jako sam sva nešto pokvarila. Sve mi se pokvarilo. Ali cijel dan sam sedela tamo, tako da... Sam se iznervirala, samo što sam sela na hot mess. Zove me brat da me pita gde sam, meni ništa nije jasno. Ali mi je poslala na stari broj poruku da slave rođendan lej, tipa dve nedelje ranije, odnosno danas. I evo sad bukvalno letim na rođendan. Spava ti se. Znači se. Znači spava, bebo. Ljubavi. Ode smo ti mi, idem da pokupim kaži, ljudi tamo. Dođi. Hoće igramo zajedno. Hoće, nego šta i dođi ti kod nas. Hoće. Na bazen, kaži, da se kupamo. Kaži, hoće. Tako. Ćao. Zdravo. Kaži, ćao, ćao. Ćao. Hvala, Pile. Evo, došla. Ja ću ti dobro šanđer. Ajde, Pile. Donja. Neću. Šta nećeš? Ajde, Matija.